Sprdanje. To nam je tema, da znaš. Ovo je novi član. Petar, cope! Gledajte ga ako hoćete. Subujte, obavezno. Mene od danas... Znate da sam bio s majicom, a više nisam. Evo, ko hoće da vidi moju tetovažu? Gde? Opa! Šta će to? Zvezdica. Kada će radi? Danas. Gde to radi? Ma bre... Danas će biti smog sveta, pa zato... Imaš kao da staviš sličicu i onda ti spravimo ofarbati zvezdice. Ma teko mi namestio to. I još išao sam se danas, evo. I koliko se to plaća? Ma nemam pojma, moja tetka nešto kupila, a šta? Udežem. Svuda. Čuo sam najveći smarač. Au, izvinite što se ništa ne vidi. Želite da vidimo? Sad ćemo... Ti se jedva vidiš, ko da što sam kug. Ozbiljno. Ajde sad ćemo na svetlo, pa ćemo se vidimo. Bar mi se vidi. Ko je tamo? Bukvalno je svuda mrak, sam ovdje gdje je svetlo. Ma da, ajmo kod svetlo, pa ćemo se vidjeti. Se radiš ti jasno jedan za YouTube? Alo, Evo, to su nebitni likovi. Pa da. Treći, Beni. Ljudi, izvinite. To se ne vidi, evo sad počinje. Izvinite, zato što je ovaj klip kratak, ali ono, mrzi me, po noći smo, vidite. Da, Po noći smo. Sutra ću ja doneti fon. Juj, Sad se barem bolje vidimo zbog ovog. Svetlo. znači, ako vidite, uje, Eto, gromovi su sad. tamo sam ja vidio. Znači ono, aj kako se ovako, drugi zove klip? drugi. Ovaj ne znam kako će se zove, verovatno. Sprdnja. Ajde sad da im pokažemo Michael. Udaraju gromovi, Hoće da im pokažemo Michaela. udaraju gromovi. Sad ćete vidjeti nešto, ako vi znate GTA 5, recite nam. Sad ćemo ja pozvati. Znate najboljeg lika. Mike. Michael iz GTA 5. Napokon, svetlo s dana, to jest noć i dalje ovo. Sutra ćemo snimati. Evo nas ljudi, Ponovo. ode mi japanka. Napravili malu pauzu. Otišla mi japanka. Sad ćete da vidite. Sad, Ajde. viš, vidite. Ma ne vidi se ništa. Ajde dođi. Vidite. Ovo je, ja ću sad da stavim pauzu. Samo. Kao Michael. Tako da ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao. Ptičke. Ćao. Evo da ne visi.